Pozdrav ljudi, samo se ponovno serijali, danas ćemo igrati parkour. Da vidimo. Vidimo što nas to očekuje. Evo tu. Jedino s kim počnemo raditi. Nadam se da ćemo preći ovo. To. Ne. Tako. Ajde. Ljudi, hvala vam za 20 sabova. Nadam se da ćemo preći ovu mapu ili stazu. Imamo tu. Ajde, idi. Ćao. Ajde. Mislim da ću sada padnem dolje, ali nisam. Voda i nije nešto teška, ali dobro. Nisam baš nešto iskusan u ovome, ali mogu ovo da pređem. Tako. Ne. Pi. Pa gle, može i dolje. Tako. Odlično. Ne. Ništa nije odlično. To. Inače, ova mapa nije mnogo teška. Snimat ćemo sve 3 mape. Možda ovi admini budu napravili još jednu. Mislim napravi. Tako. Jeste li vidjeli vi ovo? Ajde na zadnju kocku, na kocku nisam mogao da preskočim. Tako. Sad ne smije da panem. Skok. Eto ga ljudi. Prešli smo ovu prvu mapu. I vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!